17-godišnja Dragana Paunović iz Pasjana odlukom žirija je izabrana za najlepšu kosovku devojku Kosovskog Pomoravlja. Ja sam Dragana Paunović iz Pasjana, imam 17 godina i idem u medicinsku školu. I za mene ovo jako znači zato što sam od uvek maštala da učestvujem na ovakvim manifestacijama i nekako da održimo tradiciju. Na svečanosti u Kulturno-prosvetnom centru Božidar Mitrović Šandor u Šilovu izabrana je i prva pratilja, to je Nikolija Stojković iz Novog Brda, dok je Anđelina Savić iz Koretišta druga. Ja sam Nikolija Stojković iz Novog Brda. Ovo mi je bila velika želja i naravno da se poštuje tradicija. Ja devojke ne gledam kao konkurenciju, baš mi je drago što je pobedila. I ne trebamo da se gledamo kao konkurencija, sve smo najlepše u nošnji. Ja sam Anđelina Savić iz Koretišta, imam 15 godina. Ovo je za mene prvo učešće i naravno nije i zadnje. Nadam se da ću učestvovati i sljedećih godina i želim svima svu sreću u daljem učestvovanju. Žiri u sastavu direktorka turističke organizacije Gnjilane Verica Maksimović, profesorka ruskog jezika Jelena Janković i školski psiholog Nikola Mitić imao je veoma težak zadatak da od osmoro prijavljenih takmičarki izabere najbolju, kaže za Puls članica Jelena Janković, ali su u odluci svi bili jedinstveni. Nije, meni je drago da je u trenutku kad je trebalo da saopštimo svi svoje mišljenje, svi smo rekli Dragana. Dragana, Pasjanka, Dragana, znači to je bilo to od strane sva tri člana žirija i to mi je drago zato što je zaista najlepša, najreprezentativnija, kao što sam rekla malo pre na sceni, najraskošnija, graciozan hod, ima visinu, najprirodnija, bez nekih modnih dodataka i ulepšavanja nekih veštačkih. Lepu nošnju, lepo hoda, lepo to nosi i smatramo da zaslužuje to. Pobednice ove tradicionalne smotre će 26. juna učestvovati na finalnom takmičenju za najlepšu kosovku devojku u Gračanici. U pratećem kulturno-umetničkom programu uz pesme i igre sa Kosova i Metohije na sceni u Domu kulture u Šilovu nastupili su kulturno-umetničko društvo Manasije Conić u Gornjim Kuscu i KUD u Šilovu.